Daj mi miša. S mišom. Dobro. Zajedno se piše. To se zajedno piše. Super cool se zajedno piše. Sa 2 opet. Točno tako. Sve znaš. Okay. Da. I? I šta se onda desilo? Prst mi stišćeš. Daj mi ovako. A Mirko? Dobro, i šta se onda desilo? Je, odlično si prepričal. I? Ali čekaj. Ne. Tu. I šta je bilo sa žnirovcima? Da, okej. Baš smiješno, da. Tako, i? A laže, a dobro. Dobro, završi rečenicu. Aha, laže jer je ljubomora. Dobro. Okej. Štima. Jako dobro si to pripričal. Jako dobro. Daj be. Ne, još, gledaj. Što misliš, je li Mirko promijenio žmiravce? Ne, ja mislim da nije. Ne. Točno, ne. Kvačica kraj ne. Ček, imamo još 2 pitanja i gotov si sa zadačom. Što se dogodilo nakon svega? Zamisli svoj završetak priče, napiši ga na crtu. Kako bi ti završio priču? Ne, tu naprijed, a ja onda do zada. Tako. Gabriel, gledaj tastaturu.
Pusti to sad. Pa nisam siguran, to je... Što? A ne, Maco, ne moraš ti pogoditi šta je Mirko napravio. Ti napiši kako bi, da ti ideš završetak priče napisati, kako bi završetak priče izgledao. Ti ga smiješ izmisliti. Ti ga odabereš. Ti odaberi kraj priče. Ne, idemo završiti to. Ajde. Znači, Mirko odbije naranđaste žnirance, evo samo malo. I šta se onda desi? Jel idu nekuda? Ili odabere neke drugu boju? Pa ti izaberi boju, kakve će žniravce metnula? Da si ti Mirko, ha? Neku super cool boju, ha? Koju bi ti boju žniravaca onda odabrao? Koji bi to rekao? Gabriel, gledaj tastaturu. Da, ponekad valja pogledat tastaturu. Znači, Mirko odbije narančaste žnirace i odabere plave i odu se igrati. Dobro. Odličan završetak priče. Jako lijepo.